Jel možete samo da mi se predstavite prvo? Da. Kako se zoveš? Ja se zovem Mija. I iz kog kluba dolaziš? Iz reket kluba dolazim. Aha, dobro. Ti? Ja sam Hana Ilić i isto sam iz reket kluba. E, recite mi, ovaj, kako... Ja sam Dejan Kojić, ja sam iz Tip Sarević Akademije. Da, evo, visina je taman za vas, da. Ovaj, kako je bilo u ovom finalu? Kao, mislim, uopšte na turniru, kako vam se dopada ovde? Baš nam se lepo dopalo i lepo smo se igrale. E, recite, koliko trenirate već ovaj tenis? Ja treniram od četvrte godine. Aha, ja treniram već u trećoj. I ko vam je trener tamo? Griša i Bode. Grigori i Bode. E, dobro. A ovde, jeste upoznali Janka ovde? Nešto sam... Jesmo. E, dobro. Ja sam se slikala sa njim i dobile smo lopticu. E, svaka čast. Eto, ovaj, hvala vam puno i srećno dalje na sledećim turnirima. Hvala. Hvala. Kakva je to vrsta turnira sad bila ovde u okviru ovog egzibicijalnog turnira? Dobar dan, Nenade, vama i sajtu Mali igrači. Zadovoljstvo mi je da možemo da vas ugostimo ovde na Tip Sarević Akademiji. Ovo je naš drugi objekat. Novi, koji je novi objekat koji stvarno izgleda na svetskom nivou i mislim da će to još ovaj biti dobrih novosti za vas. Ovo je inače 17. turnir poznatih koji je u organizaciji naših sportskih prijatelja i mi se uvek rado odazivamo. Ja kao čovek koji se bavi tenisom do 10 godina u Teniskom savezu Beograda i u Teniskom savezu Srbije i sad evo igrom slučaja i u mom matičnom klubu, imali smo zadovoljstvo da ugostimo naše poznate ličnosti. I evo, upravo je završen po žensko finale. Boga mi je bilo uzbudljivo. Vrlo uzbudljivo, 7-5 u taj breku za nekadašnju svetsku šampionku u karate u Tanju Petrović. Odlično se snalazi. Tako je, da. Odlično se snalazi i mislim da će ona ovaj, da u budućnosti osvaja ovo. Aha. Samo jedan utisak, kako vam se čini u ovom ambijentu koji je nov, renoviran, modern, kako se uklapa? Meni se čini da se odlično uklapa sa ovakvom vrstom turnira, gde ima malo i tako elitizma i džet seta. Pa jeste, upravo to. Tenis sam kao tenis je sport, da kažemo, malo onako na nekom lepom i visokom nivou i onako što se kaže šmekerski je sport, da. I svi koji se bave tenisom su onako da kažem specifična sorta, da, ljudi, poslu, tako u svom su poslu, u svojoj priči, tako da... Uskoro će biti Deči sajam, znači sledećeg vikenda Teniski savez Beograda će učestvovati, pa ako možete samo da najavite ukratko. Da, ovaj, već tradicionalno par godina za redom učestvujemo na Dečijem sajmu Teniski savez Beograda i kao i uvek imat ćemo jedan teren 9x9 i gde ćemo, naravno, već je poziv upućen beogradskim klubovima da uzmu učešće, da se predstave, jer je mogućnost da se dele njihovi flajeri, odnosno da njihovi treneri dođu po satnici i da odrade, da kažemo, taj mini tenis i da naprave ono što je za njih dobro, da upišu novu decu i da prosto... Da, tamo je prilika sad pre sajma da pa, malo da kažemo, da, jeste malo da. Sad je da ih pozovemo, evo, na sajtu Teniskog saveza Beograda je, ovaj, mogu da se jave na moj broj meni i da, pošto ćemo organizovati satnicu i da prosto, eto, dođu da se predstave, jer će puno dece, kažu da god da prođe oko 30.000 dece za 3 dana. Mislim, dece, roditelja, baka, deka, a tako da je to, ja mislim, jedna sjajna prilika da se beogradski klubovi predstave i što je najvažnije, da pokušamo da pomasovimo i da upišemo novu decu i da vratimo tenis na neke stare staze, stare grane. Ne kažem da smo u problemu, naprotiv, ali mislim da trebamo malo da se svi mobilišemo i da podignemo to na nivo kakav je bio pre par godina i da prosto svi malo se bavimo više decom, da se deca uključe u sport, odnosno tenis, i da deca igraju. Ne moramo da se svi takmičimo, da svi budemo šampioni, ali je najvažnije da se deca uključe u sport,
da budu aktivni i da, da prosto vide kako to funkcioniše, kako to izgleda. A Teniski savez Beograda je omogućio klubovima da dođu na Beogradski sajam od 5. do 7. petak, subota, znači nedelja smo. Za njih, ne? Besplatno za njih od 10 do 19 časova. Ta tri dana ćemo mi biti prisutni i naravno naši treneri ispred saveza na čelu sa mnom, u koji su veoma obučeni, veoma iskusni, veoma stručni u toj animaciji, u tom programu, ćemo njima, ako treba, da pokažemo i da ih poputimo kako to bi trebalo da izgleda. Eto, pratit ćemo, doći ću i ja tamo i tako da ajde da se pokuša da se to više to sve promoviš. Hvala Nenade što ste nas ispratili i vidimo se za par dana. Hvala. Znam da je ovo humanitarni turnir, možete li da objasnite za naše čitaoce nešto i da kažete o vašoj organizaciji i na koji način će ta pomoć biti upućena i u kome će biti namenjena? Mi smo udruženi uvijek sa decom koje pomaže decu na Institutu za onkologiju i radiologiju koje su trenutno na lečenju, a takođe i decu koja su završila lečenje. Danas se nalazimo na humanitarnom turniru poznatih ličnosti koji je namenjen nama. Drugu godinu za redom i sa zahvalnošću možemo da kažemo da je to od velikog značaja za udruženje, pa samim tim i za naše štićenike. Pre svega bih htjela da kažem da sredstva materijalna koja smo prošle godine dobili i koja ćemo i ove godine dobiti su namenjena i roditeljskom putu. To je stan koji smo iznajmili u kome mogu roditelji da borave sa svojom decom dok su na lečenju, isto tako da dođu da prenoće, mogu da operu veš, da pripreme hranu i da dobiju svaku drugu vrstu pomoći. I to njima mnogo i štedi novac i vreme. Apsolutno, posebno je to namenjeno za roditelji i decu koji dolaze u Beograd na lečenje, žive van Beograda. I mi imamo značajan broj porodica koji su socijalno ugroženi i to njima tek znači. To je jedna dodatna briga i nega koja pokazuje se u svetu je neophodna kako bi pored, naravno, lečenja, procenat izlečene dece bio veći. To je naš cilj. Hvala i nadam se da će što više sredstava biti prikupljeno i eto da tenis doprinese i ovako nekim humanim ciljevima. Tako je, a svi oni koji su danas ovde bili, mi se njima zahvaljujemo od srca, svi oni koji žele da nam pomognu mogu da posete naš web sajt i našu Facebook stranicu. To znači, kako ide? Aha. Final set? Tako je, šest deta. Jeste. Pored toga, svi mogu da pošalju SMS poruku 7175 i cena poruke je 100 dinara, nije puno, ali nama znači mnogo. Da. Hvala puno i hvala. Hvala i vama. Put je predstavio naša buduća šampiona šampionke. Ovoga puta u finalu dve divne dvojčice. Prvo finalistkinja Mija Rakić. I pobednica Hana Ilić. Sjajan meč u finalu ženskog singla, sećamo ga se sigurno još dugo. Ovoga puta i ovoga puta finalistkinja samo, nadamo se sledeće godine pobednica. Naša draga Jelena Sadova, velike aplauz. Pobednica finala u ženskom singlu, naša draga Tanja Petrović. Sjajan final muškog singla, jednom je bio pobednik, danas runner-up, naš dragi prijatelj Ika Belošević. I napokon po prvi put u finalu i odmah pobednik Savo Milošević. Teniski akademiji Sucarević, svim našim dragim teniskim prijateljima i da vas pozovem da budete uz nas, verovatno u junu sledeće 2019. godine. Hvala što ste gledali.
nas moćnom rukom.